Dobar dan, poštovanje. Ja sam Olivera Jovović, predsjednik Nacionalne organizacije za retke bolesti Srbije, a pored mene je Sandra Pavlović, ona je potpredsjednica Nacionalne organizacije za retke bolesti Srbije. Mi smo na zajedničkom zadatku, pozdrav i koleginici, mi smo na zajedničkom zadatku da pokušamo da pomognemo ljudima. Mali Mihajlo ima 10 godina, ima atrofiju, majka je bila ovde, radi se o leku Ataluren, vi ste organizacija koja se divim i koju poštujem, i evo šta da poručujem majci, a ja ću vam dati kasnije njen broj telefona. Molim vas da pomognemo. Da, ovo je, mi smo, da kažemo, krovna organizacija koja okuplja ove udruženja obolelih od retkih bolesti, gde spada udruženje obolelih od Duchennove mišićne distrofije. Kada je ova terapija u pitanju, već je pokrenuta inicijativa od strane njihovog matičnog udruženja za to da se terapija nađe u Srbiji i da što pre bude dostupna oboleloj deci. Nažalost, dok čekamo dva deteta koja su trebala da dobiju terapiju, umeđu vremenu su prestala da hodaju i, nažalost, sada pričamo samo o tri pacijenta koja su kandidati za ovu terapiju. Ono što mi možemo da kažemo jeste da čitava procedura u stvari funkcioniše tako što doktor, lekar specijalista, pošalje konzilijarno mišljenje na Komisiju za retke bolesti, koja sedi pri Republičkom fondu za zdravstveno osiguranje, a to je budžetska linija Ministarstva zdravlja koja služi za lečenje obolelih od retkih bolesti ovakvim terapijama. Znači, procedura je krajnje jednostavna, pošalje se zahtev i onda ide onaj moment odlučivanja. Nažalost, sredstva koja se svake godine izdvajaju, koliko god ona bila velika i koliko god rasla svake godine, nažalost, ona nisu dovoljna da se pokriju svi pacijenti obolelih od retkih bolesti. Na što mi kao Nacionalna organizacija za retke bolesti Srbije apelujemo konstantno i pričamo o tome da sredstva trebaju da se planiraju na osnovu stvarnih potreba. U ovom momentu te stvarne potrebe su 4 puta veće od onoga što se izdvaja od države. Ono što, naravno, kažem, je pokrenuta je čitava inicijativa, u ovom momentu mi nemamo pozitivan odgovor šta se dešava, niti odgovor u krajnjoj liniji šta se dešava sa tim zahtevima i zašto ti zahtevi još uvek nisu odobreni, ali smo sigurni da će se situacija promeniti, da će terapija biti uskoro dostupna u Srbiji, jer zaista svake godine broj pacijenata koji se leči je sve veći i zaista su ta izdvajanja sve veća. Majka, naravno, mi ćemo stupiti u kontakt sa majkom i povezat ćemo je sa matičnim udruženjima, jer negde matično udruženje je ono koje je ključno u ovoj borbi za terapiju. Tako da mi ćemo svakako majku kontaktirati, povezati je sa njima i uradit ćemo sve ono što je do nas da im pomogne. Dva detalja još. Majka mi je rekla da je njih 5, da su 2 već, nažalost, u kolicima, da je Mihajlo valjda u ta 3 ili je možda 4, vi ćete vidjeti sa majkom, Mihajlo Stamenkov, vidjet ćete ime i prezime, to je jedno. I drugo, Ataluren. Srbija to nema, imaju zemlje u Evropskoj uniji, koliko sam razumeo, i navodno se Srbija sad budi da taj lek obezbedi, koji, kako kaže majka, košta negde oko 400.000 evra. Dakle, terapije za retke bolesti jesu jako specifične i ono što ih odlikuje upravo jeste njihova cena, jer se prave i proizvode za jako mali broj pacijenata. Konkretno, kada govorimo o ovoj terapiji, ona ima onako jedno jako suženo područje indikacije i zato je važno da se pravovremeno reaguje. Upravo taj lek jeste odobren u Evropskoj agenciji za lekove za onu Duchennovu mišićnu distrofiju kod koje deca još uvek hodaju. Nažalost, dok se čeka da se odobre dodatna sredstva, dete izgubi funkciju hodanja i više nije kandidat za terapiju. Ali sam želela da kažem da, nezavisno od toga da li je neki lek za retku bolest registrovan u Srbiji ili ne, to možda samo malo produžava putanju, ali nije prepreka da u nekom trenutku ta terapija bude dostupna pacijentu u Srbiji. Ono što je važno i što naše procedure prate i propisuju
je da lek svakako mora biti registrovan ili u Evropskoj agenciji za lekove ili biti odobren od strane Američke agencije za lekove. To je recimo samo možda pozitivan podatak kada nismo već u Evropskoj uniji, da nezavisno od toga da li je terapija registrovana u Srbiji ili ne, postoji putanja na osnovu koje pacijent može da dođe do terapije. Međutim, problem je naravno to dugo čekanje i osnovni problem je u stvari nedostatak sredstava i praktično, eto, doživjeli smo da oni izgube funkciju hodanja i da potpuno prestanu da budu više kandidati dok su se čekala sredstva. U ovakvim situacijama se hvala ne govori, naravno. Mi ćemo se čuti. Ja pozdravljam sve ovo što radite i bit ćemo na vezi, ja ću vam odmah posle razgovora poslati, pogledajte na našem portalu i ovo što smo mi razgovarali, tako da bit ćemo u borbi dalje. Pozdravljam vas, svako dobro vam želim, prijatno.